Moram da podsjetim vas i vaše gledalce da mi sa vas svim sradimo i 21 godinu. Mi smo imali prvi razgovor sada, ništa se nismo dogovorili, dovolili smo se osim toga da želimo da nastavimo saradnju. Očekujem da se u narednom periodu ponovo vidimo, ali prvo moramo da sačekamo proglašenje izbornih rezultata. Da ne bi žurili, nemamo potrebe za tim, sačekat ćemo proglašenje izbornih rezultata, onda ćemo sesti i verovatno se dogovoriti.